mi Piroćanci se nigde se ne ispoljavamo i nigde se ne nigde ne kažemo nešto što smo uradili u svetu, jer mi smo skromni po prirodi. Ovo druženje, znači i ova poseta današnja velika, to je naravno zahvaljujući Jasmini Vidanović, našoj Piroćanki i advokatici, ali osnova svega ovog druženja je nekada, ajde da kažem, skromni doprinos moj lični, jer sam ja bio dugo godina rukovodilac studentskog kluba na Pravnom fakultetu u Nišu, gde su sve te, sva ta druženja, čak i sklapanje brakova, i tu su se dešavale strašne stvari. U tom pogledu ne strašne, da u nekom smislu, nego strašno lepih stvari. Tako da su masa ova koja se sada nalazi, koja je došla u Pirot, kažem, pre svega zahvaljujući toga što je i prihvatila Jasmina da je organizuje, pitala i mene, kaže, Zoki, hoćemo li u Pirot? Pa rekao, mi ima šta da im kažem. Nijednog trenutka se nismo postideli. I čak i večera, šta više, bili ste ponosni. Izuzetno. A i oni imaju šta, mislim, Pirot ima šta da da. Ima svoju dušu, ima... Ima i istoriju, ima i budućnost. U svim gradovima, Piroćanci koji su bili, nikada nisi čuo pogarnu ili recimo neku reč. Ja sam u Irigu, kada sam došao, ja nisam ni znao da ima tamo Piroćanac. Ima nas svuda. Piroćanac, momčilo Potiće, direktor dečje ustanove, pokojni Božo Colić, moj veliki prijatelj, što kažu, Bog da mu dušu predavao je srpski, što je veoma interesantno, da srpski jezik u Vojvodini, u centru, gde, što kažu, počelo prosvetiteljstvo, gde je Dositej, tu je od Iriga, gde sam, gde ja živim, manastir Hopovo, gde je Dositej, okačio ono, što kažu, svoju torbicu i otišao u svet i kasnije bio najveći saradnik Vuka Karadžića za stvaranje srpskog jezika. E, tu Piroćanac jedan predaje srpski jezik. Ja, znaš ti da, samo da te prekinem, od Miroljuba Đorđevića, fudbalera. Otac je bio u mlekarskoj školi i poslat je u Rumu da prosvećuje Sremce, da uče kačkovanje. Njega Sremci zovu Geja. Geja, Miroljuba, da. A otac je bio izuzetno cenjen i poznat u Vojvodini. Tako da ne. Ima nas svuda, to sam hteo da kažem. Ja samo mogu da kažem da pored Geje i Đorđevića, koji su bili tamo u Sremu, u samom Irigu je bio Dragan, je tamo još uvek, Dragan Icić, to su oni iz Ponora, onda ima jedan Pejić iz, gore iz Gostušu, pa ima nas dosta tamo. Ali da se mi vratimo ono što kažem na ovu temu, i mi smo bili iznenađeni tolikom odzivu sada, jer dobro, tu je blizu, večeras će sigurno biti više njih. Svrha ovog druženja, što bi se rekli, nije što kažu da ti put vidi ka put. Da. Nego svrha ovog druženja je da svaki grad, da su pravnici koji su studirali u jednom mestu, da on pokaže sad, ja pretpostavljam večeras, mi to ne znamo, a to se kaže kod Piroćanci, kaže, koji se uvati za zvončito. Večeras će da bude neko ko će se uhvati za zvoni i da zazvoni. Znači, sledeće godine naši susreti će biti, ja pretpostavljam, čuo sam da će to najverovatnije biti Požarevac. Prošle godine je bilo Loznica i onda se naravno upoređuje gde je bilo pobolje, ili što kažu naši, Piroćanci i Pirot i ovaj doček i ovo sve što se do sada dešava, pretpostavljam da će dosta poena i Pirot će tu biti negde u vrhu dočekivanja tih studenta. Samo da kažem Piroćancima, sad sam bio u Novosadskoj ulici, u našoj ulici. Da. Koja je dala, naša mala. Paunova mala. Da. Ja tebe ovde vodim kao Zoki naša mala. Video sam tvoju Saru, unuku, šta si ti njoj? Deda teča, kaže. Ja sam deda, jer sam Slavica. Slavica je moja rođena sestra. Da. Ančetova majka. Da. Znači, ja sam Sari, kako bi se rekli, deda, upravo ono što je ona rekla. Zoki Mitić, sin Javorke i Čekabate, Sneža, Ema. Sneža, Ema, Slavica. To je sve naše vreme iz Kari. To je naše vreme. Samo da napomenem, neki dan kad sam bio, isto sam ja bio u našu Novosadsku ulicu, ja sam vidio
pa čini mi se da se objavio to, jedno 20-ak kola ili, ajde da kažem 20-ak. Tu se sad uvuku i tamo parkiraju. A ranije od deca, što kažu, nisi mogli da prođeš kroz ulicu. Jeste. Pa smo jednom i računali, u naše vreme, ti kad smo mi tamo sede, bilo je negde oko 50 deca. Prvo vaše je bilo 3, nas 4. Piše neka knjigu kako nam je detinjstvo bilo.